Da, strpljenje je ključna reč za uspeh u životu, u svakom poslu, a pre svega, dakle, u novinarskoj karijeri, može se reći. Kada jedna emisija, radijska emisija, doživi svoje 3000. izdanje, onda svakako, dakle, da je strpljenja bilo mnogo i da se vredno radilo. Dejan Avramović je sa nama, voditelj Naksi Radija, i mi govorimo o 3000. izdanju, pa može se reći i noćnog programa, naravno pod nazivom Dodir noći. Dobrodošao. Hvala, Sanja, bole što te našao. Hvala tebi što si došao. Dakle, 10. augusta po 3000. put, jel? Tako je. Ako može tako da se kaže, malo da se šalimo. Dodirnućeš noć zajedno sa svojim slušalcima i slušat ćete neke lepe pesme, pričati neke lepe priče. Kako se osjećaš? Koliko sad godina ima iza ove emisije? 8 godina, 4 meseca i eto, 10. augusta će biti 10 dana, ili tako, tako. Sve lepo brojiš. Pa, nešto malo preračunao dok sam gledao tebe i ovog gosta prethodnog, nisam najbolje čuo tamo u čekaonici, tako da, ono, kao malo slušam vas, malo računam to i izračunah 8 godina, onda razmišljam, pa to je 2 puta po fakultet. A stvarno, to je dobra fora. Mnoge slušateljke, pa i slušaoci koji su krenuli, recimo, na fakultet te 2008. kad je počeo Dodir noći da se emituje, postali su, ono, redovni slušaoci i sad uz muziku se to najbolje, valjda, uči većina studenta tako radi i kao napišu mi tamo na Facebooku ili ovdje onda, kao učim uz vašu emisiju i tako dalje, i onda završe taj fakultet i odu u svoje gradove, vrate se negde u svoja mesta i otud pišu i kao, eto, još uvek slušamo, sad može i na internetu, hvala Bogu da se to sve čuje, i onda, eto, imam baš tu sreću da imam te neke i dugogodišnje slušalce, a imam i energiju da radim i dalje tu emisiju i entuzijazma. Jel'o, uobičajeno, dakle, puštaš neku laganiju muziku noću ili ne? Ne, tu više nema pravila nekog, bitno je samo da je dobra pesma, da je dobar i ritam, nekada je za ples, nekada je za džuskanje, jedna pesma, dve ovakve, pa onda jedna, recimo, jedna, dve pesme lagane, pa onda brže da preseče malo to, pa slušaj se to. Evo smo sad malo mi iznenadili. Ovo je najprijatnije iznenađenje. Prvi takvi uz laganu muziku. Pesme, nedostaje mi naša ljubav, koja je meni na prvom mestu liste mojih 50. Mojih 50, da, ja ću zamoliti kolegu kamermana da zoomira taj logo na majici koju nosiš. Vratit ćemo se na priču o Dodiru noći svakako, ali ovakve pesme i ovakvi veliki hitovi nekako, verujem da su obeležili i tvoj rad, kako u emisiji Dodir noći, tako i Mojih 50. Tako je, u emisiji Mojih 50 gosti, koji su mi uvek dragi, divni, ogromna većina je stvarno divni gosti i baš uživam i u toj emisiji. Odslušam, odnosno čujem te njihove priče o tim pesmama koje vole, zašto ih vole, kako ih zavole. Neko ima lepšu priču, neko manje lepo, ali sve su pesme uglavnom. Kažu neke priče, ispriču neke priče koje baš nisu tako lepe? Da, bilo je i priča o, recimo, hteo sam malo sebi da oduzimam život, pa me je jedna pesma spasila, da. Pa do nekih zaljubljivanja i tako dalje i tako dalje. Zaista sam se naslušao divnih priča, čak i o nastajanju tih pesama. Jer evo i u Dodiru noći emisiji koja se zove i Večer sa Dejanom Avramovićem, to je drugi naziv, ali uglavnom svi je zovemo tako, imam 2 segmenta baš iz emisije Mojih 50. Recimo, ti si gostovala u emisiji, sad nešto si lepo rekla o pesmi Nedostaje mi naša ljubav Đoleta Balaševića. I sad ja to u Dodiru noći ubacim i kažem, evo je Aleksandra Simić, zvana Sanja, mi je kod kuće zovemo Sanja. Rekla zašto je, kako je, kada je zavoljela pesmu tu i tu, i onda ide taj segment iz te emisije. Tako da je to jedna veza, a druga stvar, znači, sve te lepe pesme ja volim da slušam, ja volim da ih najavljujem i volim da istražujem o njima. Zašto su nastale, ko je motiv tu, ima 1000 pesama koje su posvećene nekim ljudima, neke znam od pre 10, 20 i više godina, a neke saznajem priče u ovim danima, u vremenu sadašnjem, što se kaže, jer uvek ima nekih novih stvari, čak i neke stare pesme imaju neke priče koje su meni nove, i onda mi to uvek bude novo, uzbudljivo, zanimljivo. Čega ti voliš pesmu Nedostaje mi naša ljubav? Zbog toga što je to jedno remek delo. Ja sam je zavoleo pre nego što mi je, i mislim, nije to zbog toga što mi nedostaje nečija ljubav i to sam rekao više puta, ali volim da ponovim uvek. To je 6 odvojenih strofa, znači 3 strofe i 3 refrena, različita refrena.
što samo mislim da Đole Balašević čak na svetu može tako, ne znam, sad ne pratim baš tu stranu muziku, ali nisam se nešto naslušao pesnika po inostranstvu, a on je jedan pesnik prvenstveno, čije pesme kažu on to, šta on peva, ne peva. Ajde, probaj ti, što kažu, sine majčin, da otpevaš njom. Napiši, interpretiraj. Ne samo napiši, napiši, ne može, znači niko, to je posađeno, svi su hteli, svi žele da napišu pesmu kao Đole Balašević. Ali čak ne mogu ni da otpevaju koliko god on da nije pevač, u smislu pravi pevač, on je više pesnik, ali ne može njegova pesma da se otpeva, on to samo može tako kako treba da se uradi. Kantautor. Tako je, to je velika, velika. Sećaš li se Dejane svoje, kako se sećaš svoje prve emisije Dodirno? Jasno! Da, bilo je to pre 8 godina, 4 meseca, ali sećam se odlično kada je Maja Raković, glavna i odgovorna urednica Naksi radija, izašla iz kancelarije onako i rekla ti ćeš raditi emisiju koja će, nemamo za sad naziv, ali znači ako pričat ćeš lepo o pesmama, onako bit će to romantično i tako to je u tvom stilu. I ja kažem super, volim to, lepo je. I onda je umeđu vremenu neko smislio, ne znam tačno, vidiš što sam zaboravio da pitam, dobro si me podsjetila. Ili sam se ja podsjetio brbljajući. Da, naziva, ko je smislio to? Dodir noći, fenomenalan naziv, tako da je to počelo tog 31. marta 2008. I onda sam ja napisao tu kako bih ja to rekao i pročitao Maji Raković, glavni odgovorni urednici, i ona je tu rekla samo, ja sam rekao nešto emitovat ćemo to, ili nešto je bilo, frekvencija, da, nešto ja kao frekvencija. Ona kaže sve, super, samo nemoj to frekvencija, to tehnički i tako, nego eto, emitovat ćemo ili tako, pustit ćemo vam lepo pesmu. I to je bilo to. Bilo je sve spremno, krenulo i evo, traje i dan danas. Da. Evo, dok smo razgovarali, videli smo i delić dakle nekih reklama i predstavljanja 20 godina postojanja Naksi radija, sada je to već 22, je li tako? O. Da, vreme leti. I do sada u drugoj emisiji, odnosno dakle u mojih 50, a obet nekako mogu da kažu da su, možemo kažemo da su prve, koliko je tu ljudi gostovalo? 573 po najnovijoj evidenciji. Tako da i to ima. 500, to sam baš došao ovde i najavio kod tebe u emisiji za Beograd. Oliver Mandić je gostao tad, znači eto, 70-ak nedelja je prošlo od tad. Nadam se da ćemo i 600 to eto, proslaviti družeći se, zašto da ne. Tako da svaki jubilej, eto, mene. Pomenuo si da kada ti je Maja govorila o konceptu emisije, da je onda rekla, eto, tako romantično si, ti ćeš to lepo. Je li se romantika izgubila? Gde smo je zaturili? Nismo. Nismo. Ima ljudi koji onako misle da je to završena priča, da tu ne postoje i više, ali ja sam sreo više romantičnih ljudi u životu nego neromantičnih. Čak i muškaraca, da ne pričamo ženama. Ima nekih koji možda kriju to, koji se muče što se egzistencije tiče i tako nekih stvari koje jesu vrlo važne, ali definitivno romantičarski duh ili romantični duh nije uopšte niti... Ali je nekako smanjen, nekako nije vidljiv, nekako neka ranija vremena su bila drugačija, čini se. To jeste, zato što imamo mnogo medija koji propagiraju, ne znam, shopping, ne znam, letujte na Havajima, ne znam, imajte Mercedese, imajte vile i tako dalje. I onda su ljudi počeli da se fokusiraju na to i žao im je što nemaju to i kako da dođem do toga i pate za tim. I onda zapostave malo tu svoju romantičnu stranu, ali definitivno ona stoji u nama svima i samo jedva čeka trenutak da se ispolji. E sad onda naiđe neko pravi i ti ispoljiš tu i ispolji se prosto ta romantična strana ličnosti. Jer ona ne može da umre, ona može samo da se zapostavi zbog nekog spoljnog uticaja, a vrlo je jak taj spoljni uticaj, tu si upravo. I vrlo je zakopa. Tako je, ali znači... Znači ti smatraš da su svi ljudi bazično nekako romantični? Makar 96,9%. Ali život nekako drugačije odredi. Da, malo ih gurne u neku stranu, ali vrate se oni kad tad, jer na kraju krajeva shvate da nije život tu da bismo kupili, ne znam, veći plazma televizor od 16 metara i 49 centimetara, nego da bismo imali koga da volimo i ko da voli nas, da bismo gledali u oči, smeškali se, voleli se, imali potomstvo i tako neke... I ne samo to, nego i prijatelje koji su takođe ljudi, nisu stvari, nisu na prodaju ni na kupovinu, nego su na druženje i na iskren odnos, na smeh, koji je druga najvažnija stvar u životu, u stvari treća.
ljubav i zdravlje kao prva i prva. I eto, taj smeh i onda to možeš sa prijateljima, možeš sa dragim ljudima. Znači, svi smo mi romantični u duši, samo neki hoće da priznaju, neki neće. I kako je govorio Čeka Duško Radović, sreća je mala, najčešće nevidljiva, neprimetna, morate se okrenuti, videti i pronaći. Tako je. A ako vas udari, a vi je ne primetite, onda stvarno, onda stvarno nije u redu. To je veliki problem. Da zaključimo ovaj razgovor pričom o, dakle, 3000. izdanju. Kako planiraš tog 10. avgusta da koncipiraš emisiju? E, to je, vidiš, dobro pitanje, za malo se zaboravimo. To je glavni povod ovog mog gostovanja kod tebe, Sanja Aleksandra. Na Facebook stranici Dodir noći, koja eto postoji, ne znam, malo manje nego sama emisija, imam mnogo slušalaca koji su aktivni, neki su i pasivni pa čekaju samo neki trenutak da bude neka nagrada i eto i njih. E, te večeri mislim da će biti 10. avgust, ako se nešto nepredviđeno ne dogodi. U međuvremenu, znači, ja ću postavljati neka pitanja, neke zadatke, neće biti ni malo laki, a biće u vezi s muzikom, u vezi s muzičarima. I ko odgovori najpre i najtačnije, odnosno tačno odgovori, a bude najbrži, on će osvojiti neke nagrade. Neću sad ni tebi, a neću ni tamo da pričam na radiju koja će konkretno to nagrade biti, ali će biti vrlo... Eto, značaj, ne s obzirom na činjenicu da je 3000 to izdanje, je to ipak neki jubilej, iako ja ne volim baš okrugle cifre i brojeve, ja sam recimo slavio 2969 to kao veliki jubilej, ali eto, neka bude 3000 to. I neće, na Facebooku će se to sve dešavati, znači ja ih pozivam svake večeri, evo već nekoliko večeri, pozivam da lajkuju tu Facebook stranicu Dodir noći i da budu tog 10. uveče, ako se nešto ne promeni, ali bit će im javljen datum svakako i da ako im treba to, ta neka nagrada ili eto zbog uzbuđenja da učestvuju u tome. Da, zbog igre, zbog neke vrste druženja. Još samo jedna informacija, dakle Maxi Radio se sada sluša gde sve? Sluša se u celoj Srbiji na običnom radiju, da to malo pojasnim, u smislu na frekvenciji 969 je u Beogradu, ne znam, u Čačku je na 956, na Joker Naxi radiju, ne znam, u Subotici, od Subotice do Vranja. Znači, cela Srbija je pokrivena našim programom, ne na jednoj frekvenciji, nego na tim frekvencijama već postojećim. Svaki od tih radiostanica, 20 i nešto ih ima, je dodao svom nazivu i Naxi, tako da je to jedna mreža radiostanica. Mi to zovemo Naxi Nacional, u stvari to se zove Naxi Nacional, znači to je što se tiče ove zemaljskog prijema, a na internetu, naravno, u celom svetu, i to mi je mnogo drago što iz celog sveta dobijamo poruke i za emisije i pohvale, poneka i kritika, zašto da ne, ali uglavnom... Verujem da vrlo prijate ljudima koji negde žive daleko odavde. Apsolutno, apsolutno, baš prija i oni se često osjećaju i kao da su tu, znači kao da nema tog nekog okeana atlantskog između nas i onda dođu u Beograd i kao, e, pa ja bih voleo da vidim Naxi radio, gde je to i kako, i onda dođu i gore da pogledaju kako izgledaju te prostorije, odakle se emituje taj program koji me slušaju, i ima eto interakcije onako baš prave, a imamo i odličnu Facebook stranicu, glavnu radijsku, Naxi radio 969 Beograd, koja je, pa eto, ne znam da li će biti neskromno, ali jedna od najuspešnijih u regionu. Neću sad baš da konkretizujem to, ne znam te detalje. Ali ste posetila? Tako je, ali baš smo onako... Lepo, lepo. Čestitam ti unapred 3000. izdanje Dodira noći i da nekako bojimo ovaj naš život dobrim frekvencijama, dobrim rečima, dobrom muzikom i pre svega dobrom energijom. Hvala tebi veliko, i ti imaš divnu energiju i zbog toga ja volim da se družim s tobom, i doću ja i nepozvan, nije meni problem, ali ti me zovi za svaki slučaj. Hvala tebi. Vidimo se i još jednom, čestitam.